Nedelja. To sam ja. Ja sam šansonjer. Jeste se tako pravi? Ja sam šansonjer. Ja nikad nisam bio zvijezda, jer ja nisam, možda i nisam rođen da budem zvijezda, ali sam uvijek volio ovo što sam radio. Kompozitor, pevač, poeta. Narcis Vučina i Moja priča. Nedelja, 13 časova, RTV 1.